Što ti je? Se umorila, trčim po cijeloj šumi. Deda Mrazu nije bolje, dobio je još jednu bolest. Bolest? Dobio još jednu bolest. A ko bolest, bre? Ima kijavicu, a sad je dobio i štucavicu. Ne znam što da ti kažem, stvarno ne znam što da ti I ja sam čula kako odjekuje čiribu-čiriba, a danas je dan za abrakadabra magiju. Ti znaš da ne baviš magijom i još uvijek ideš u školu za vile. Dobro, ne, ništa ja ne radim. Dobro, budi dobro, zabavljaj tecu, idem ja još jednom da vidim kako je Deda Mrazu. Hajde, zdravo. Nešto ipak razmišljam. Jer bitno je da razmišljamo, je li tako? Svojom glavom. Pametno. Ja nešto razmišljam, ove prehlade. Ja ne znam, ali nešto sam čula da postoji neki virus. Ko to kaže? Sad, cela sala je bolesna. Znači sve vas napao neki virus, jel tako? Pa ne, ja sam čula, ja ne mogu da zamislim. Mislim, kažu, ti virusi su mali i nevidljivi. Pa kako onda oni mogu nas da napadnu, pa zar ne? Mislim, šta, obuku bokserske rukavice, pa onda počnu ovako. I malo... Kako može? Ali ja razmišljam uporno da bi, pošto kažu da virusi spavaju kad je velika zima i kad je sneg, da mi začaramo celu godinu. I da cele godine bude i hladno i sneg. I onda nema virusa. Pa nismo bolesni, ja? Može? Onda ovako. Idemo na abrakadabra i onda protresite ruke ovako kad kažemo abrakadabra i onda ćemo reći abrakadabra neka bude ceo svet beo. Može? Evo ovako, na 3, 4 sad. Abrakadabra neka ceo svet bude beo. Ju, na šta ličiš, patuljčice? Ćuti bre, opet neko radi onu pogrešnu magiju. Nestalo je svo zelenilo, nema više zelene boje, ali vidi se da to radi neki početnik zato što mi je gombica. A ko nije zaljubljen? Znate šta? Ajde da napravimo čaroliju pa svako da bude zaljubljen. Dobro, ajde, nećemo. Znate zašto nećemo? Ako slučajno nešto... nego ako slučajno nešto pogrešim da vas ne pretvorim slučajno u žabe. Ako ću dobiti paketić, jel tako? Nego... Ajde ipak da napravimo čaroliju i da probamo da vratimo zelenu boju. A znate zašto? Zato što ja sad nešto opet razmišljam. A što nije bela jelka? Pa vidi ovako. Jelka može biti bela. Može biti bela, a lepše ako je zelena, ali tako? Nego razmišljam o tome ako je cele godine drvo belo. Pa onda će se ptičice zbuniti na proleće koja je čije drvo i koja je čije gnezdo. A veverice, na primjer. A veverice će se posvađati koja je čija kućica u drvu. Mislim, a što da napravimo za vrzlavu ako ne moramo, jel? Ajde ovako. Kazat ćemo opet abrakadabra, neka se vrati zelena boja, ali onda probajmo da, kad kažemo abrakadabra, onda svi ustanemo i ovako protresemo i onda kažemo neka se vrati zelena boja. Može? Na 3, 4, sad. Vrati zelena boja! Ali glasno da Deda Mraz čuje. Važi? Na 3, 4, sad!
Hoćete sa mnom zajedno ili ja sama da vam basim? Ja sama? Znači ako nešto pokvarim, onda sam ja kriva. Dobro. Ajde ovako. Hokus pokus preparandus, neka ova deca cijele godine budu vredna i dobra. Šta ti je katuljčice, bre? Joj, vraćam se od Deda Mraza kad tu u hodniku pale sa plafona ove petice. Opet neka čarolija. Samo sam čula glas kako viče, nisu to poklonjene petice, one moraju da se zarade. Evo ti. Joj, kako me udarilo. A dobro, svaka petica mora da se zaradi, a tako? Baba Mrazica viče da je bolje i da će krenuti da donosi poklone na kućnu adresu.